Pomaže Bog, deco Božija. Pomaže Bog, stado Hrista, spasa naše. Pomaže Bog, onaj Bog koji nas stalno vidi, stalno gleda i sve zna o nama. Onaj Bog od koga mi ne možemo da pobegnemo, niti da se sakrijemo, niti bilo gde da se sklonimo, a da On nas ne vidi i ne zna gde smo mi. Je taj Bog da nam svima pomogne, u koga mi verujemo, kome se divimo i koga slavimo, i da se čuvamo, da ne pomislimo da činivši ružna dela možemo od njega da se sakrijemo i od njega da pobegnemo. Ne, za sva naša dela mi ćemo pred njim kad tad stati i odgovora dati, pa i na dan kada se naša duša bude odvajala od našega tela. Bog čeka na naše pokajanje, na naše smirenje i čeka samo da nam pruži njegovu svetu desnicu i po molitvi našoj da nam oprosti sagrešenja koja učinismo, i ona tajno, kada smo mislili da nas niko ne može videti, da se od ljudi možemo sakriti, od ljudi pobeći, a od njegovog svevidećeg oka nismo se mogli sakriti. Čoveče, možeš dok si zdrav i imućan činiti šta god hoćeš. Možeš verovati u Boga i bojati se njegovog suda ili ne. Sve ti je, čoveče Boži, slobodno. Ali ide dan kada ćeš izići na sud Boži i ostaviti zemlju i svu tvoju tekovinu. A šta si stekao? Bolje je ispovedi se kod sveštenika kad god sagrešiš. No, ako nećeš, ne moraš. Ali na samrtnom času, kad ti dušu budu čupali iz tela, u strašnim bolovima, morat ćeš kazati sve što si učinio, jer ti to neće dati ni da živiš, ni da umreš. Čoveče, jesi li kad god bio prisutan kada je neko umirao, kada je teško dušu ispuštao, kada se mučio, kada je sve dozivao da mu pomognu, a od nikud pomoći nije bio? Jedinu pomoć koju je mogao da ima, to je da se ispovedio, da se sakrio, pred Bogom ponizio. E tada bi mu lakše bilo. Evo jednog primjera. Jedan čovjek koga ja poznajem lično, razboli se i hoće gotovo da umre. No u toj bolesti
neprestano mu se priviđala majka, koju je udario sa punom kotaricom jaja radi njegove žene. U strašnim mukama on je nju molio da mu oprosti. Svi što su oko bolesnika sedeli, slušali su njegov jauk i gledali njegovu muku. A on sam nije znao za njih, već se sav bio predao duhovnom svetu. Strašno je bilo, deco Božja, pogledati ga. Telo iznemoglo od bolesti, a duša neće da izlazi iz njega. Ne može. Smrtni strah pao je na sve one koji to gledaš. Svi su šaputali: Bože, smiluj se. Niko se nije sećao jela, ni spavanja, nego je svaki strahovao za svoju dušu. Eto, vidite kako grešnik nepokajan jako teško se odvaja, njegova duša od njegovog tela. Strašne su to muke. I verujte, strašna su to viđenja. Pustite vi ono što doktori pričaju, mnogi koji duha nemaju, pa kada ih pitate zašto se to tako dešava, često znaju da vam kažu: znaš, teško umire jer mu je jako srce, jer su mu pluća jako dobra i mnogo toga. Sami ne veruju u ono što kažu. A nikako da izuste, pa da iz njih izađe ono pravo, da kažu istinu. A ta istina je: sve se plaća po delima našim. Šta još da vam kažem? Gospod je nas odredio koliko možemo od sebe da gradimo mir. Gospod nas stalno je poučavao kroz sveto evanđelje njegovo da ne ogovaramo, da ne pravimo zlo u nečijem domu. Da ako i vidimo da su dvoje posvađani, da probamo da ih izmirimo, a ne još ulje na vatru da dolivamo, pa čak i izmišljamo priče. I onda šta se desi? Desi se da dođe do onog i najgoreg. Kada nešto izmislimo, za nekoga nešto kažemo i dvoje se posvađaju. E sad, što oni ne govore? Što su oni možda i potukli zbog toga što smo mi izmislili? Ali kad dođe do ubistva, znaš li, čoveče, šta si uradio? Ti si do toga doveo. Ti nisi saučesnik. Ti si ubica. Jer si lažno nešto posvedočio i lažno rekao. Čuvaj se, čoveče, toga. Ću vam i reći o jednoj babi u Kumanovu, koja nagovori iz zlobe nekog čoveka za jednu liru i groš da ubije svoju ženu. Nije mogla da umre
dok nije javno ispovedila svoj greh. Kad je bolovala, ona u bolesti skoči i počne da bega vičući: ne dajte, ubiše me, guraju me u rupu. Eto, jedne žene sedi na divnoj stolici i sve u cveću, a njen muž do pojasa u vatri i katranu. Baba jednako moli tu ženu da joj plati liru i groš. Strašna je bila njena smrt. Samo njeno lice zadavalo je strah. Pošto se dva puta ispovedala, ona je jedva, deco Božija, umrla. Jedva dušu svoju ispuštila. Pošto su je sahranili, sutradan njen grob pukao je. Ovakvih primjera ima mnogo i mnogo. Svaki se može setiti u svom životu mnogih događaja i primjera, kako drugi što su činili, pa i mi sami kada smo nešto lažno posvjedočili, nekoga lažno ocrnili, optužili, kako je Bog kažnjavao i kažnjava ljude za grehe njihove. To neka posluži svima nama, dragi naši, za primjer, da čistite duše svoje od grehova dok ste na ovome svetu i dok vas Bog očekuje. Ne čekaj posljednji dan, jer će Gospod teško da nas kazni i teško će biti svakome nepokajanom u taj dan. Čuvajte se toga zla, te satanske zamke. Izbegnite je, vi to možete, vi to imate oružje, imate i to jako oružje da se odbranite od toga. Znate li koje je to oružje? Krst koji nosimo na svojim grudima. I ti pravoslavni hrišćanini, šta bi ti falilo i u rukama da ga nosi, da ga uvijek imaš kao zaštitu? Koje još oružje imamo? Ovaj post koji postimo, molitva koja nam se pruže i daje, i najlepši lek od našeg greha i oružje protiv našeg greha i opravdanje od greha je ispovest. Spovedi se, čoveče, ne stidi se ispovesti. Nemoj da se stidiš, da ti se ne bi sutra Bog postideo, a ti tvoje duše naudio. Moli se za tvoju dušu, opravda je iskrenim pokajanjem, da bi vas Gospod sačuvao, oči otvorio, mudrosti dao i na pokajanje sve, sve njegovom ljubavlju prizvao. Amin.